Sisevac posle poplava deluje kao da se ništa nije dogodilo. Lepota mu je nenarušena, a put prohodan, mada mestimično veoma oštećen. U Sisevcu nije bilo poplavljenih kuća, ali bujica je nosila sve pred sobom i utisak je bio strašan, priča Gordana. Pa izgledalo je užasno, da vam kažem nešto. Prvo je toliko jako padala kiša i bila je magla i voda je nadolazila od svuda. Tako da je bilo, za 2-4 sata je palo 80 litra vode. Imali neke štete? Pa je uglavnom ima prilično. Kod mene trenutno ne, ništa nije, jer ja sam na takvom mestu da nema štete, ali dok ovi ljudi ostali ima. Evo čovjek u placu odnesu, vidjeli ste, pola placa, tako da... Znate nekoga kome je kuća oštećena? Nije kuća niko oštećena ovde, ne, ovde nije. Raši, ne znam nešto, da li ja verujem da je njima tu isto oštećeno, je odpojete, reka, oni su štitili, tu su bili non stop. Koliko je trebalo da se povuče voda? Pa trebalo je dosta vremena. Da vam kažem, mnogo su potoci nadošli bili i baš je bilo ono, gledati strašno, niz ulicu nismo mogli da idemo bez čizme. Put do Sisevca je prohodan, a na mestima gde ga je bujica potkopala, gde su proradila klizišta i gde je potreban dodatni oprez, put je adekvatno obeležen. Sanacijom će se uskoro baviti Putevi Srbije. Na jednom od izvora Crnice voda je odnela mostić, a bujica je odnela deo placa tamo gde je bila najjača, tlo nešto niže. Ovde je potrebna sanacija korita kao i redovno održavanje uz apel meštanima da ništa ne bacaju u reku koja u sušnim periodima nije više od potoka.